Međureligijski dijalog je prvo za mene važan zato što ga nema dovoljno. Drugo, mislim da je to imperativ jer ne znamo dovoljno ni sami o sebi, ni jedni o drugima. Treće, mislim da je religija vrlo važna karika za svačiji život. Mislim da ona svima nama nedostaje. Kad kažem religija, ne mislim na institucije, mislim i na duhovnost, a institucije su posebna priča koje zapravo treba da upotpune i da vode međuverski dijalog. Mislim da je međuverski dijalog jedan kontinuitet. Ne možemo mi da imamo 2 konferencije godišnje, sastanu se crkveni dostojanstvenici, ispričaju priče, slikaju se, potpišu deklaracije, pa ne, to je naša realnost i onda ništa. Završi se, to nazovemo projekat i to je kraj. Znači, međuverski dijalog mora da bude način našeg života, mora da bude deo obrazovnog sistema. Mislim da je to jedan pokušaj kroz ove verske nastave, koji je nedovoljan pokušaj, ali to mora da bude deo mog vaspitanja svakodnevnog. To mora da bude način mog, odnosno dečijeg života. Prvo, poštovanje nekog drugog, različitog. Drugo, svest da takvi ljudi postoje. Treće, treba čovek, osoba, da jednostavno utone u iskreno poštovanje i priznavanje svega toga. A to mora od dečijih nogu. Pa to je bila davna 96. godina. Zapravo, kad sam ja diplomirala matematiku, teorijsku, i htjela da pišem neki rad o problemu postojanja, malo po malo dođoh do potrebe za Bogom. I ne znajući ništa o tome, samo imajući neku blagu viziju, a mi matematičari volimo da to lepo posložimo, ja sam onda se zaputila u biblioteku Srpske pravoslavne crkve, u Bartol Kašić, u katoličku crkvu, kod muftije i kod rabina, i tražila literaturu o načinu viđenja Boga i načinu Božje intervencije u ovom svetu. I onda smo mi nekako, to je bila 96. 97. godine, Vladika Lavrentije imao jednu konferenciju u Šapcu gde su mene pozvali i ja sam tamo zapravo bila uključena i prvi put čula verske dostojanstvenike da govore na potpuno drugu temu. Ali mene je to zaintrigiralo i tada mi je Vladika Lavrentije predložio da ja počnem da koordiniram međuverski dijalog. I onda osnivači su osim mene svi bili muškarci i crkveni dostojanstvenici. Ja sam zapravo bila jedina žena i laik, nezaposlena pri verskoj zajednici. Mislim da je jako važno prvo upoznati svoj identitet, što nije ni malo lako, to je teško, to je naš celoživotni put. Drugo, što u različitim zajednicama žene imaju različitu ulogu, različita prava, različite, ja volim da kažem da nije problem vezan za ženu ravnopravnost, nego ravnomoćnost. Žena ima jednaka prava, naravno, ali nema jednaku moć. Verski dijalog, međuverski dijalog nije prioritet. Drugo, verski praznici su različiti. To se vidi u kalendaru, zaista, pošto sam ga radila u 4 boje, onda se tačno vidi kako je u stvari, kako su ti dani obojeni raznim bojama i mnogo je teško naći vreme slobodno da ljudi odvoje, sednu, pripreme se i druga stvar, otvore srca. Otvore srca i oforme neko bezbedno mesto za iskren razgovor. Pa znaš kako, ja mislim da zaista svaki susret te oplemeni.
svaki susret. Prvo, pogotovo verujući ljudi, zaista ja lično verujem da je svaki čovek ikona Božja, da je svaki čovek napravljen po Božjem naumu. Zaista to verujem. Sa svim svojim manama, i ja sa svim svojim manama, sa svim svojim propustima, sa svim svojim nedostacima, ja sam takva kakva sam i zaista sam spremna da prihvatim, ne odgovaraju meni svi. Ne sviđaju se meni svi. To kad su mene isto pitali, pa čekaj, zašto zoveš ti kao hrišćanka, zašto zoveš muslimane na razgovor? Pa baš zato što sam hrišćanka. Baš zato su mi potrebni i drugi. Naravno, ateisti su bili jedni od redovno prisutnih i čak ti znaš, Jelena, Dragan Stojković, on se uvek deklariše kao ateista i on jeste i uvek je bio na našim skupima. Čak nam je prvu tribinu u Zemunu u Karamatinoj kući, klubu matične kulture, organizovao on, eto kao, i tema nam je bila između vere i nevere i to je u novinama bilo susret za sećanje i jeste bio. Tako da, ja zaista smatram da čovjek ima pravo da ne veruje. To je njegovo pravo.